Dame i gospodo, poštovane koleginice i kolege, dragi poljoprivredni proizvođači, dobro došli na Dan polja strnih žita i uljane repice. Ove godine mi hoćemo da vratimo Dan polja strnih žita i uljane repice koji stoji u nazivu, hoćemo da ga vratimo u jednom punom sjaju, da sledeće godine već uključimo odeljenje za krmno bilje koje takođe ima odličan proizvodni program i da okupimo što više poljoprivrednih proizvođača da vide šta je to što ono mi što radimo na našem institutu, da vide da nauka koju mi plasiramo i radimo se ne može uporediti sa naukom koje kompanije koje imaju 3 ili 4 doktora nauka žele da se upoređuju sa institutom. Naravno, mi ne želimo da se upoređujemo sa drugima, mi želimo da radimo posao onaj zbog čega smo svi ovde, želimo da stvaramo nove sorte, nove hibride na dobrobit svih poljoprivrednih proizvođača. Takođe, ne plašimo se konkurencije, jer zašto bi se plašili konkurencije, ona je sasvim normalna, ona nas tera da više radimo, da bolje razmišljamo, da unapređujemo naše sorte, tehnologiju proizvodnje. I vidjet ćete ove godine da su sve sorte koje su prikazane u našem ogledu zaista izvanredne. Naravno, sud o tome koje će od ovih sorti ući u proizvodnju odlučit ćete vi, poljoprivredni proizvođači, u vašim regionima, na vašim parcelama. Svesni smo i toga da sve sorte neće dobiti iste uslove, bez obzira u kom se regionu gaje, ali to je prilika da jednostavno odredimo u kom regionu je, koji region je za koju sortu specifičan i šta je ono što ta sorta može u tom regionu da od svog maksimuma kada je stvarana i ono što je zamišljeno da ona može da stvori. Još jednom želim vam uspešan dan polja i jako mi je drago što ste došli u ovolikom broju. Hvala.